Kao na olimpijskim igrama, mali sportisti defiluju na stadionu Čair. Učestvuju u dečijim igrarijama, bodre ih vršnjaci i roditelji. Igraćemo neke igre, nosit ćemo zastavu, neko će isto da se takmiči, neko će da pleše, pet će da se takmiče, a imat će i pčelice koje plešu, mi smo pčelice. Nadam se da će da pobedi moja grupa. Tu je i poseban zabavni program za koji su se posebno doterali. Pa ja sam obukao ovo i ovo kući, a ovo su mi dali su za imicu. Isto idu u vrtić Bambi, samo oni nose majicu koje izgledaju kao dresu. 260 niških predškolaca i svih vrtića ustanove Pčelica nadmeću se u nabacivanju obručeva, skoku u dalj, bacanju kamena sa ramena, prenošenju vode i nadvlačenju konopca. Učimo da nije važno pobediti, biti prvi, već učestvovati, takmičiti se i baviti se sportom. Mi promovišemo zdrav život, promovišemo sport, promovišemo sve ono što je dobro za dečije odrastanje, jer i naša parola je rastemo zdravo. Ova tradicionalna manifestacija deo je obeležavanja Dana pčelice i uvod je u veliki slet malih pčelica koje će biti na ovom istom mestu 2. juna. Očekuje se više od 3000 dece koja će plesati na stadionu Čair. Do tada deca iz vrtića Neven slaviće pobedu i osvojeno prvo mesto na 21. manifestaciji Dečije igrarije. Drugo mesto osvojili su mališani iz vrtića Petar Pan, a treće iz vrtića Bambi.